Zamenik šefa ukrajinske vojne obaveštene službe Vadim Skibicki izjavio je da Ukrajina gubi od Rusije na prvoj liniji fronta i da se sada gotovo isključivo oslanja na oružje sa zapada. Ovo je sada artiljerijski rat. O budućnosti će se sada odlučivati na prvim linijama fronta, a mi gubimo u kontekstu artiljerije. Sada sve zavisi od toga šta ćemo dobiti od zapada, rekao je Vadim Skibicki. Ukrajina ima jedan top na 10 do 15 ruskih. Naši zapadni partneri dali su nam oko 10% onoga što imaju. Naši zapadni partneri dali su nam oko 10% onoga što imaju. Poručio je da su skoro potrošili svu artiljerijsku municiju i da sada koriste NATO granate. Evropa nam šalje granate manje kalibra, ali kako i Evropi ponestaje artiljerije, zalihe su sve manje, rekao je Skibicki. Ovo priznanje Skibickog samo je još jedna potvrda izveštaja američke obaveštajne službe koji su spomenuti u nedavnom izveštaju AFP-a. Prema vojnim izvorima koji su razgovarali s agencijom, Ukrajina je, kada je reč o naoružanju, iscrpela zalihe sovjetskog i ruskog naoružanja i sada je u potpunosti zavisna od saveznika.